Poštovani novinari, tema naše današnje konferencije za medije jeste naš zahtev da režim Bojana Pajtića mora da padne i da se u autonomnoj pokrajini Vojvodini veoma brzo moraju raspisati vanredni parlamentarni izbori. Razlozi su brojni. Ja mogu krenuti od toga da je činjenica da je Demokratska stranka na vlasti u Vojvodini gotovo deceniju i po. To je bezmalo polovinu mog života. I da za tih deceniju i po imali smo prilike da vidimo da su ključne odlike režima Demokratske stranke bile brojne finansijske malverzacije u kojima su u privatne džepove otišle stotine miliona evra. Ja bih mogao samo da podsjetim na nekoliko, na primjer Razvojna banka Vojvodine koja je sinonim za finansijske malverzacije vlasti autonomne pokrajine Vojvodini, u kojima je oprano i u kojoj je na burazerskom principu podeljeno ogromno bogatstvo svih nas. Takođe, Fond za kapitalna ulaganja Vojvodine, gde je praktično bez ikakve kontrole ogromna sredstva, gde su bez ikakve kontrole ogromna sredstva preuzeli ljudi bliski Demokratskoj stranci. Druga važna odlika režima Demokratske stranke svih ovih godina bila je opšta kriminalizacija društva u Vojvodini. Setimo se da je s početka 2000. Godina aktuelan bio Nenad Opačić i praktično je Nenad Opačić s početka 2000. Godina imao sigurnu kuću ovde u Vojvodini, da bi ga veoma brzo, dakle posle odlaska u zatvor Nenada Opačića, zamenio Darko Šarić, koji je samo isključivo u Vojvodini. Dakle, nigde na Balkanu nije imao tako dobru bazu kao što je imao u Novom Sadu i svi znamo da je praktično Novi Sad u tom periodu, a on se veoma dobro poklapa sa periodom vlasti Bojana Pajtića, imao da je Darko Šarić praktično ovde imao sigurnu kuću, da je ovde razvio svoj posao, da je ovde kupovao firme, da je ovde praktično gradio imperiju. I treća stvar koja je karakterisala vlast u autonomnoj pokrajini Vojvodine od 2000. Na ovamo jeste kontinuitet neustavnog i antidržavnog delovanja. Taj kontinuitet neustavnog i antidržavnog delovanja je kulminirao donošenjem statuta Vojvodine, iz koga su proistekle neke institucije kao što je Vojvodinska akademija nauka i umetnosti, kao što je ona kancelarija u Briselu i kao što su mnoge druge koje su, evo svedoci smo sada, osporene na Ustavnom sudu, kao i između ostalog 2/3 tog statuta koji je donesen u autonomnoj pokrajini Vojvodine. Neposredni povod za našu reakciju i za početak kampanje Letiš Bojane jeste i imenovanje radne grupe za usaglašavanje statuta autonomne pokrajine Vojvodine sa Ustavom Republike Srbije. Moramo da kažemo da smo veoma skeptični kada vidimo sastav te grupe, zato što dva čoveka u toj grupi, a to su dr. Tamaš Korhec i to je dr. Svetozar Čiplić, predstavljaju ljude koji su i radili sam statut. I sada zamislite da oni ljudi koji su radili statut, čiji su 2/3 proglašene neustavnim, sada trebaju da taj statut usaglašavaju sa Ustavom Republike Srbije. Da ne kažem da ta dva čoveka imaju kontinuitet donošenja pravnih akata koji su proglašavani neustavnim na Ustavnom sudu Republike Srbije. I onda se postavlja pitanje da li su ta dvojica ljudi prosto nestručni, što ima logike, ili uz nestručnost postoji i neka druga namera, a to je namera antidržavnog delovanja, odnosno namera pravljenja države, dodao bih siromašne države u državi. Ne treba zanemariti ni ostatak sastava te takozvane radne grupe koji su višestrukim, interesnim, kumovskim i kolegijalnim vezama povezani sa Bojanom Pajtićem i naša bojazan je, a verujte mi da ćemo dati sve od sebe da to sprečimo, da će radna grupa pokušati da uradi prevaru svih nas, to je da će pokušati da prosto legitimišu nameru Bojana Pajtića, da prostim preimenovanjem institucije na čijem je čelu danas, danas ona zove Vlada Vojvodine i to je proglašeno neustavnim, a da će on pokušati prosto da preimenuje tu instituciju, izvršni organ ili izvršno veće, već kako god, i da radna grupa će onda to na neki način pokušati da verifikuje. Da bismo to sprečili, naš tim, na čelu sa Mirojem Jovanovićem, izradit će veoma brzo, a svakako pre te takozvane radne grupe, naš predlog nacrta statuta Vojvodine koji će biti pre svega odgovoran ne samo prema Vojvodini, nego i prema celoj Srbiji, zato što mi moramo razmišljati i moramo voditi računa o celovitosti Republike Srbije. Takođe, druga stvar koju mi sada zahtevamo, a danas ćemo podneti formalni zahtev Skupštini Autonomne pokrajine Vojvodine, jeste da predstavnici Treće Srbije, ali ne samo predstavnici Treće Srbije, nego i drugih zainteresovanih grupa kojih ima, dobiju priliku da prosto prisustvuju sednicama te takozvane radne grupe iz navedenih razloga, zato što mi zaista smatramo da će ta radna grupa raditi nesavesno i da će ta radna grupa poslužiti Bojanu Pajtiću za legitimisanje ovog neustavnog stanja u kome se on danas nalazi. Detaljnije o svemu tome će vam reći Miroje Jovanović. Na kraju još jedan poziv ostaje od Treće Srbije, a to je da podhitno treba raspisati vanredne izbore u Autonomnoj pokrajini Vojvodini. Mi tu pozivamo sve parlamentarne grupacije koje su trenutno u Skupštini Autonomne pokrajine Vojvodine da dobro razmisle da li žele da i dalje budu na brodu koji predvodi Bojan Pajtić ili žele da postignu dogovor sa očigledno većinskim raspoloženjem u Autonomnoj pokrajini Vojvodine i u Srbiji i da raspišemo izbore i da posle toga donesemo sve one akte koji će napraviti život i u Srbiji i naravno u Severnoj Srpskoj pokrajini normalnim i da mi konačno prestanemo da se bavimo ovim stvarima kojima smo imali prilike da vidimo, kojima su se bavila Demokratska stranka svih ovih godina unazad. Hvala vam puno. Dobar dan još jednom, ja sam Miroje Jovanović, potpredsednik Treće Srbije. Najprej bi iskoristio priliku, pošto nisam video da je bilo ko Treća Srbija će biti prva politička grupacija koja će novoizabrani predsednici Ustavnog suda čestitati. To zbog jedne principijelnosti da koliko se čestita izbor predsedniku Republike, predsedniku vlade, ministrima i organ vlasti koji kontroliše ustavnost i zakonitost mora da ima adekvatno mesto u dobrim željama za istrajan rad. Što se Treće Srbije tiče, izražavamo bojazan da je Bojan Pajtić lično, ovoga puta lično, napravio privatnu radnu grupu. Zamenik predsednika, gospodin Parović, je govorio o tome, ja ću vam reći nešto pobliže. Treća Srbija vam iznosi potpuno proverenu informaciju i pouzdano, za koju molim novinare da provere, da najmanje dve opozicione grupe u Skupštini AP Vojvodine nisu konsultovale svoje stranačke organe o imenima i ovlašćenjima članova radne grupe. Dakle, oni koji bi morali da budu okosnica napada na antidržavno delovanje Bojana Pajtića nisu pitani. U radnoj grupi čast za dva izuzetka, maksimalno, su ljudi koji su interesno, kumovski, kolegijalno, fakultetski povezani sa predsednikom, još malo, nadamo se, i znamo da će tako biti, pokrajinske vlade. Pozivamo medije, a budući da je ova cijela stvar zatvorena izgleda i na tom nivou, radna grupa, kumovsko-rođačko-kolegijalno-fakultetske veze, mediji bez i jedne reči. Ja vas podsjećam, još jednom, da je radna grupa bi trebala da bude stručno telo. Ukoliko je radna grupa stručno telo, šta traže u radnoj grupi bivši pokrajinski sekretar za upravu propisa i pravo nacionalnih zajednica, čija je odluka, krucijalna odluka o pokrajinskim službenicima iz 2007. godine pala na Ustavnom sudu? Koje struke je on predstavnik? Koje politike je on predstavnik? Ili čoveka čiji je zakon, u čijem je učestvovanju lično pisao, i to ovde negde u Mošinoj vili u Novom Sadu, i to da znate, gospodin Čiplić, zakon o savetima nacionalnih manjina, deo zakona pao na Ustavnom sudu pre neki dan. Dok se mediji opravdano bave temama koje na prvi pogled mogu biti krupnije od ove, promiče im kabinetsko-burazerska radna grupa Bojana Pajtića. One koji ima hrabrosti i smelosti da postavi pitanje svim predstavnicima političkih grupacija koji imaju predstavnike u Skupštini Vojvodine, na koji način se kadrovalo za radnu grupu. Vrlo brzo će doći do odgovora. Treća Srbija će, kao što je zamenik predsednika gospodin Parović najavio, danas podneti, i to ću lično ja sad otići to da uradim, zahtev da se predstavnicima Treće Srbije i naravno i drugih zainteresovanih pojedinaca ili grupa građana ili pravnih lica omogući prisustvo, dakle ne učestvovanje, molim da budete precizni, nego prisustvovanje na sednicama radne grupe. Šta je osnov za takav naš zahtev? Svi se sećate izbornih ciklusa kada sednicama pokrajinske izborne komisije ili republičke izborne komisije prisustuju čak i predstavnici stranih nevladinih organizacija. Dakle, stranih i nevladinih organizacija. Pošto koliko imam informacije, sednice radne grupe nisu zatvorene za javnost. Ne postoji nikakve informacije osim da je izabran predsednik. I niko javnosti nije saopštio, i ja vam sad prvi put saopštavam, pitajte ih danas, da li je tačno da su na prvoj sednici izglasali da su nadležni za donošenje nacrta statuta. Odakle pravo opozicionim poslanicima, predstavnicima opozicione strukture, da se oni izjašnjavaju o nadležnosti ili nenadležnosti Pajtićeve radne grupe, ne Pastorove radne grupe. Ponovit ćemo, Pastoru je to podmetnuto. Njemu je to prezentovano kao dogovor poslaničkih grupa, što nije bio slučaj. On, šta će čovjek, predsednik Skupštine Vojvodine, dobio možda i formalno pravno nekakve predloge i uvrstio ih. Ne mogu ljudi koji bi trebali najagilnije da se bave rušenjem antidržavnog projekta Bojana Pajtića da se saglašavaju oko nekakve nadležnosti, možete misliti, radne grupe. To je prosto u političkoj borbi nije dozvoljeno, ni u pravnoj borbi. Kao što je najavljeno, Treća Srbija će mnogo pre ovakve privatne radne grupe Bojana Pajtić izaći sa svojim predlogom statuta. I tu moramo biti vrlo oprezni. Daćemo i programske smernice kako treba da izgleda zakon o utvrđivanju nadležnosti, pošto znate da je on u jednom delu proglašen neustavnim. Ustavna logika je da ide prvo zakon pa statut. Kada smo u saopštenjima naveli da je Pastora, Ištvana Pastora, gospodina predsednika Skupštine Vojvodine, Pajtić obmanuo i na brzinu mu iza leđa zakazao onaj odbor za ustavno-pravni položaj Vojvodine, zaboravio se sled. Prvo zakon, pa statut. Pošto mi hoćemo da budemo do kraja konkretni i da se ponašamo u skladu s onim što je ustavni okvir, Treća Srbija će izraditi programske osnove za izradu zakona o utvrđivanju nadležnosti, to je jedno. Pitate se zašto programske osnove? Sad ću da vam budem krajnje konkretan. Zato što Ustav poznaje 24 nadležnosti koje pokrajina ima pravo da se utvrde kao izvorne nadležnosti. U to moraju biti uključena i resorna ministarstva, i posebne organizacije, javne agencije, regulatorno telo. I pitanje je da će to biti samo jedan zakon, jedan propis. Možda će morati da se menja zakon o osnovnom sistemu obrazovanja, zakon o planiranju izgradnji. Sada da o tome ne dužim. Tekst statuta koji ćete imati ispred sebe pre nego što izradi svoja ova radna grupa. Za početak neće pisati kompromitovani ljudi. Za početak će pisati ljudi koji su se ovom tematikom bavili ranije, uključujući i mene, lično. A čuli smo, i to možete preneti, da pojedini članovi radne grupe već imaju spremne nacrte statuta, koje će na radnoj grupi poturati u privatnom aranžmanu koji danas mora da prestane. Taj privatni aranžman Bojana Pajtića danas mora prestati. Oni koji su prisutni se pitaju zašto neki drugi nisu tu. Zato što je sve privatno zatvoreno. Treća Srbija ne pristaje da se privatnim kombinovanjem gospodina doktora građanskog prava Bojana Pajtića ova stvar gura po tepih. Završavam sledećim. Zašto je ovo bitno za sve žitelje autonomne pokrajine Vojvodine? Da može se kaže žiteljke? Ne može. To vidite kako je rodna ravnopravnost može da bude nezgodna u lingvistici. Dok su se bavili, odnosno nisu se bavili kako treba, Razvojnom bankom, pitanjem organizacije zemljišno-knjižnog sistema kakav je bio, a pričali su o tome da ih zanima život građana, nisu afirmisali regionalnu politiku. Šta treba da bude afirmisano kao regionalna politika? ono što se spušta na regionalni nivo sa centralnih organa vlasti da bi život bio jednostavniji i bolji. Da li je život jednostavniji i bolji za 300 ili koliko radnika Razvojne banke Vojvodine koji su dobili otkaz? Nije. I dužan sam da vam demaskiram još jednu, to ću reći da je namerno proizvedena laž režima Bojana Pajtića, kada je ukinut zakon o nadležnostima koji sam pomenuo, govorilo se kako pokrajina više ne može, nema mehanizme da pomaže, navodno, u domenu socijalnih prava porodicama sa više dece i tako dalje. Ne izjašnjava se Ustavni sud o tome da bi umanjio nekome prava. Već šta ako Bojanu Pajtiću pade na pamet da donese nekakvu protivustavnu odluku da će pripadnicima oružanih snaga ili policije koji žive i rade ovde u AP Vojvodini da napravi neki policijski dodatak od 100 evra. I Ustavni sud za 2 godine kaže to ne može. Vi shvatate da se pravi namerno izazvana kriza. Za početak su načeli sa socijalom, mi ne znamo, odnosno znamo gde će da završi. Vidimo gde će da završi. Kada jedan od najvažnijih akata u pokrajini piše njegova privatna grupa, ponavljam, čast izuzecima. Hvala vam što ste došli. Molim vas da imate hrabrosti da postavite pitanja koje smo mi ovde postavili. Ponovit ću, danas će biti predat zahtev da se omogući predstavnicima Treće Srbije prisustvo, ne učestvovanje, nego prisustvo na sednicama radne grupe i da nam se omogući pristup svim dokumentima i aktima koje ta radna grupa usvoji. Pozivamo još jednom zainteresovanu javnost, stručnu javnost, da se priključi, da što više ljudi diše u vrat onima koji su kroz privatni aranžman mislili da će moći da napišu statut, da znaju da postoji zainteresovna javnost u AP Vojvodini koja i o tome vodi brigu, ne da bi se bavila politikom radi politike, već da ne bi dozvolila da AP Vojvodina i naredne 4 godine funkcioniše na protivustavnom principu. Hvala vam. Ako imate pitanja... Nije opozicija nezainteresovana. Posjetit ću vas na datume kada se sve dešava. Period kada u principu Skupština ne zaseda. Kada ne postoji vreme da se stranački forum izjasne određenim stvarima. Da budemo potpuno tačni, otvoreni, iskreni. U radne grupe za izradu najvažnijih akata idu ljudi koji imaju pre svega stručni kapacitet i političku podršku za ono što treba u tom telu da predstavljaju. Virtuoz zakulisnog bavljenja statutarnim ili ustavno-pravnim pitanjima je Interregnum u vreme kad je jedan deo ljudi možda i bio na odmorima, Skupština nije zasedala, iskoristio da napravi privratan aranžman. Proverite danas, vidjet ćete da se radi od 7, 5 ih je u privatnom aranžmanu. Najmanje. Rekao sam čast izuzecima. Kada se sve razotkrije, reći ćemo koji su bili izuzeci, da ne bi nekog slučajno dirali ko nije u toj kombinaciji sa Pajtićim režimom. Stranački forumi se nisu izjasnili o tome šta su programske osnove, na primjer, šta treba taj njihov član da radi, i nagovestit ću vam. I da li sme da bude predsednik? A znate ko je predsednik? Tu ću stati, istražit ćete. Ko je predsedniku rekao da predsedava Pajtićevim projektom? A ta partija gotovo da je srušila, i svaka čast im na tome, gotovo da je srušila taj statut. Nije sama, ali učestvovala u tome. Ja bih dodao odgovor na vaše pitanje da stranke po pravilu ne vode računa ni o čemu samo sebi. I da jako, jer je takva politička scena u Srbiji da su veoma trome, inertne, i da im treba veća kriza od ove da bi na nešto reagovali. Nažalost, već dugo godina politika u Srbiji služi samo, odnosno reaguje samo kada se neki požari gase. A ovo je bio dosta perfidan metod gde vi, na primjer, na pomenutom imenovanom predsjedniku radne grupe koji je profesor ustavnog prava, deluje sve idealno, međutim treba proveriti kakve su njegove korelacije sa ostalim članovima. Pritom njemu ne osporavamo stručnost, na primjer. Ali to sve to deluje jako dobro upakovano, sve to deluje krajnje logično, sve to deluje, svi su tu, međutim, naša bojazan je, koja se na kraju može i ne mora pokazati kao realna, naša bojazan je da će ta radna grupa pokušati samo da napravi platformu kojom će se Bojan Pajtić preimenovati iz predsednika vlade Vojvodine u predsednika, na primer, izvršnog organa Vojvodine. Jer je to isto urađeno i kada je statut donesen. Dakle, sećate se da je bilo izvršno veće Vojvodine i preko noći, mimo svih procedura, je preimenovano u vlada Vojvodine. I vi ste imali, Bojan Pajtić je zaspao jedno večer kao predsednik izvršnog veća, probudio se kao predsednik vlade Vojvodine i sve je nastavilo da teče po kako je bilo i do tada. Naša bojazan je da će se desiti sada isto. Možda je bilo logično da te 2007. kada se dešavalo donošenje statuta, možda je bilo logično, imajući u vidu da je Demokratska stranka bila na vlasti na svim nivoima, da se to tako desi. Danas smatramo da to nije logično i smatramo da je u jednoj meri sastav radne grupe podvaljen, da tako kažem, stranačkim centralama, koje se u ovom trenutku, svi smo svedoci, više bave da li će ili neće biti republičkih izbora. Otvorila se priča oko početka pregovora sa Evropskom unijom, imamo stalni problem sa ekonomijom ove zemlje, najave štrajkova, najave protesta protiv zakona o radu itd. Sve su to neke krupne teme koje kratkoročno deluju važnije, urgentnije, hitnije od sastava radne grupe za statut Autonomne pokrajine Vojvodine i mislimo, opet ponavljam naše mišljenje, a treba da se dokaže da li smo u pravu, da je Bojan Pajtić iskoristio jedan takav period i da je ta radna grupa na taj način imenovana. I da će sada radna grupa jednom agresivnim nastupom, a svedoci smo da su krenuli relativno agresivno medijski da nastupaju, da će pokušati da prvo opravda svoje postojanje u tom obliku i sa druge strane da će praviti preduslove da se desi ovo što smo rekli, a to je jedini način da Bojan Pajtić ostane na vlasti, a to je da se samo preimenuje vlada Vojvodine u izvršni organ Vojvodine. I mi ćemo se truditi da to ne dozvolimo, zato što smatramo da je potpuno nelogično, neracionalno, nerealno, pa čak ako hoćete i po državu, opasno da se to tako desi. Jer ako ljudi imaju kontinuitet delovanja o kome smo pričali, a to je kontinuitet finansijskih malverzacija, kontinuitet kriminalizacije društva i kontinuitet antiustavnog delovanja, postavlja se pitanje kako će oni reagovati u okolnostima kada socijalni problemi postanu još veći, a postoji opasnost da će postati, kada ekonomska kriza bude postala još veća, a postoji opasnost da će biti i kada se budu osetili ugroženi lično. Ja mislim, imajući u vidu da imaju sve preduslove da naprave ozbiljan problem, a imamo iskustva iz 90. godina da su slični režimi kao što je režim Bojana Pajtića pravili ozbiljne probleme, setimo se Bosne i Hercegovine, setimo se Kosova i Metohije, setimo se Crne Gore i svih tih procesa koji su se tamo dešavali, koji su delovali benigno, a onda su relativno brzo eskalirali u ogromne probleme. Baš zbog svega toga mi i kao organizacija, a čini mi se da bi mi kao društvo i narod morali da imamo više senzibiliteta na takve stvari. Jer nikada stvari ne kreću krupno, nikada stvari ne kreću suviše očigledno, uvek to deluje sve, što bi rekao narod, okruglo pa na ćoše, a onda se desi eskalacija problema, a onda je već kasno. Dakle, mi sada pokušamo da proaktivno delujemo, da stvari predupređujemo i da delujemo ofanzivno spram nečega što smatramo da je jedan podmuk koji je podao plan Bojana Pajtića. Naravno, vreme će pokazati da li smo bili u pravu ili da li nismo bili u pravu. Zaista ne bih voleo da za 10 ili 15 godina mi pričamo u Vojvodina Republici, koji je po meni i po nama krajnji cilj jednog ovakvog režima, ne bih volio da pričam, mi smo pre 10 ili 15 godina bili u pravu. To nam neće puno značiti. Hajde da konačno nešto kao narod uradimo od početka kako treba. Logično je da o aktu koji se tiče svih nas, cele države, celog naroda, bez obzira da li smo Srbi, Mađari, Rusini, potpuno nevažno, logično je da o tom aktu, da kažem, raspravu imaju i da se interesuju svi kojima je do države stalo, nama je stalo i mi hoćemo da učestvujemo u tome. I to je vrlo prosto. Ovako deluje zatvoreno, ovako deluje zaverenički kao što se radi, ovako deluje opasno. Hajde da to napravimo transparentnim, jer nema razloga da bude ovako. Jedini razlog vidimo u tome da se tu zabašuri i da se Pajtić ostavi na vlasti. Hajde onda da otvorimo karte, mi smo naše karte otvorili, rekli smo sve što smo imali, rekli smo možda i više nego što bi bilo politički korektno u ovom trenutku, ali zbog važnosti teme, zbog važnosti pitanja Vojvodine, zbog istine na kraju, važno je dakle da otvorimo svi karte, pa hajde da sa otvorenim kartama igramo do kraja. jer Srbija će, dao Bog, postojati i posle nas, kao što je postojala i pre nas, ali je važno u kakvom ćemo stanju ostaviti našim potomcima. A ovakvim tempom, ja se plašim da to neće biti baš dobro. Dakle, mislim da je odgovornost i na nama koji se bavimo politikom, i na vama koji se bavite medijima, i na građanima u krajnjem, da jednu stvar uradimo kako treba. Sada imamo šansu da uradimo kako treba, pa hajde da to zajednički snagama uradimo. Ovo samo vas molim da preciziramo, nadam se da ste razumeli. Mi se ne obraćamo političkim snagama s kojima pokušavamo da srušimo režim Bojana Pajtića. Političkim organizacijama kao takvima. Već tražimo da javnost ispita ko je to dogovarao s Bojanom Pajtićem sastanak komisije. Pošto to nisu stranke. Vrhovi stranaka su neobavešteni o tome. Dakle, mi ovde se apsolutno ne bavimo našim saborcima s kojima smo protestovali pre nešto malo manje od godinu dana protiv Bojana Pajtića. Nagledamo se njima. Mi iznosimo tvrdnju da su stranački ne vrhovi, stranački forumi svi apsolutno neobavešteni o ovome. Ne znaju kako je to čovjek završio. Kao što je završavao sve. Vi ste videli, a bili ste prisutni malu paralelu, kad je rađene su nekoliko dokapitalizacije Razvojne banke Vojvodine. To nije bila vest uopšte. 100 miliona, to nije bila vest. U Novom Sadu je vest nekakva rampa. U Novom Sadu je 5. vest, racija. Nisu tu ljudi s RTV-a. Namerno ovo kaže. 5. vest je bilo u centralnom dnevniku racije. Šta da je juče neko pobio 1300 ljudi? Ako Novi Sad ne afirmiše u centralnim informativnim emisijama svoju muku koju imao, ne da bi afirmisao mržnju, već da se to više nikad ne dogodi, ko će nam afirmisati? Ako mi odavde ne afirmišemo problematiku radne grupe kao privatne skupine Bojana Pajtića, ko će nam je afirmisati? Da čekam da mi neko dođe iz drugog grada da kaže, pa dobro, nismo znali. Mi znamo, videli smo, čuli smo, raspitali smo se, stranački forumi, većine političke organizacije koje rade na rušenju Bojana Pajtića ne znaju zašto je sastav radne grupe takav kakav je. Da, nikakve zabune ne bude oko naše poruke.